Milenko Jovanov, ja bi voleo da mogu da te nazovem gospodinom, ali ti gospodin nisi i to mi jako teško pada, zato to neću ni učiniti. Mogu da te nazovem strinom ako ti je lakše, ali gospodinom ne mogu. Vi ste otišli u pogrešnom koloseku i vas ništa na pravi put ne može vratiti osim bukagija. Osim bukagija. Samo vas one mogu vratiti na pravi put, a onda ćete da cinkarite. Prvi ovakvi kao što je Milenko Jovanov, ove strine od ljudi koje će da trče po zatvorima i da kažu nisam ja, morao sam. Takvi su kod vas na ceni. Samo poltroni, samo podanici i samo beskičmenjaci. Takve vi negujete, takve vi gajite, takve vi nagrađujete, jer vama zdravi ne trebaju. Vi ste takvi kakvi jeste, ozdraviti nećete, leka vam nema. Samo će bukagije da vas nauče pameti.